Čuvar Srpskog vojničkog groblja za Itilnik u Solunu, Đorđe Mihajlović, juče je proslavio svoj 94. rođendan. Deda Đorđe, kako je ovaj plemenit čovek poznat u narodu, već više od pola veka dočekuje i ispraća turiste koji dolaze da obiću Srpsko vojničko groblje u Solunu. Turistima pokazuje gde su im sahranjeni hrabri preci i čuva humke svih 8.000 srpskih stradalnika. 2014. godine odlikovan je ordenom Srpske zastave drugog reda, a tek krajem 2020. dobio je srpsko državljanstvo. Dedi Đorđu je 2013. i snimljen dokumentarni film Poslednji čuvar. A da li će o najstarijem košarkašu Srbije biti snimljen film o Aleksandru Kerkoviću, reći će nam profesor u penziji Fakulteta sporta i fizičkog vaspitanja, Nenad Živanović. Dobar dan i dobro nam došli. Hvala na pozivu i pozdrav i vama i vašim gledalcima. I PR fakulteta, Zdravko Stojančić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, zdravo. Evo, ja sam samo kratku najavu rekla ko je Aleksandar Kerković, ali on danas puni 100 godina, je li tako? Da, to je. On je rođen u Kraljevini još Srba, Hrvata i Slovenaca. Ne Kraljevini Jugoslavije, nego Kraljevini Srba, Hrvata i Slovenaca. I jeste zaista dobra prilika da gostujemo, želimo mu srećan rođendan, da još poživi u najboljem zdravlju. Ja sam se nadala da će on doći, ali... Jeste, on pozdravlja sve i, nažalost, bio je sprečen da dođe, ali se nadamo se mi sa fakulteta da ćemo svi zajedno, naravno i sa vašom ekipom, proslaviti 9. maja u zgradi fakulteta. Evo, kako biste vi ocenili gospodina Kerkovića, neko ko je zaokružio ceo vek, ali nije njegov doprinost fakultet tome samo što toliko godina ima i da je toliko iskustva ima koja može da prenese. To je jedan sportista koji je započeo i košarku ovde u Srbiji, je li tako? Ako mi dozvolite, samo jedan malo širi uvod, da dobijemo sliku o profesoru Kerkoviću. Kad ja razmišljam o profesoru Kerkoviću, ja ne mogu da ga odvojim od one velike i prelepe knjige Rat i mir Lava Tolstoja. U toj knjizi, sa koje god stranice da krenete, vi morate da nastavite to čitanje. I profesor Kerković je tako jedna velika knjiga od 2000 stranica. Ali u toj knjizi, pored mnogo istorijskih i zanimljivih ličnosti, ja bih istakao dve ličnosti. Jedna je Aleksandar, car ruski, imperator, vrlo mlad čovek, koji je svojom mudrošću, kada ga je Napoleon napao i bio je pred porazom, smogao snage da pozove već onemoćelog Kutuzova i da ga zamoli da stane na čelo njegove vojske, da bude glavno komandujući. Dakle, car Aleksandar se nije mirio sa izvesnim porazom koji je očekivao od Napoleonove vojske. Profesor drugi Aleksandar, jedno dvoje kipo skoro posle onog Aleksandra carskog, naš profesor Kerković, takođe se nije mirio sa jednim porazom pred kojim smo tada svi bili. Naime, ta viša pedagoška škola koja je bila stub obrazovanja u Nišu, trebalo je da preraste 1971. godine u visokoobrazovnu ustanovu. I iz Ministarstva prosvete u Beogradu doneta je odluka da većina, ističem to, većina grupa bude pod okriljem Filozofskog fakulteta. I prirodne grupe, i ove pedagoške, i filozofske. Osim grupe za fizičko vaspitanje. Vek i po, drugi Aleksandar, naš profesor Kerković, se ne miri sa porazom. Dakle, doneta je odluka, ministarstvo je pečatiralo tu odluku. I on, onako buntovan, mlad čovek u to vreme, seda u autobus i ide u Beograd. Da ratuje ne protiv Napoleona, nego protiv odluke ministarstva prosvete. Uspeo je to i bici da pobedi i vratio se sa novim rešenjem u kome je pisalo da u okviru onih silnih grupa, dodaje se i naša grupa
za fizičko vaspitanje. I tako je od 71. godine prošlog veka Filozofski fakultet počeo da živi u ovom gradu sa grupom za fizičko vaspitanje. Evo, mi će sada da vidimo fotografije gospodina Kjerkovića, ali evo, čuli smo da je zaslužan za osnivanje tog visokog obrazovanja sporta, je li tako? Ali ono što je interesantno, još za vreme okupacije, on je prvi put video košarku, je li tako? I sve se to događalo u nekom drugom gradu, ja mislim. Jeste, on je rođen u Kraljevu, ili tako? Ali profesor zna više, ima više autentičnih informacija od mene. Pa, profesor je drugovao sa onim režiserom čuvenim Purišom Đorđevićem. I oni kao mladi ljudi su, i kao gimnazijalci, maštali o svemu i svačemu, pa su i o košarci maštali. Tako da, profesora Kjerkovića smatraju i jednim od osnivača onog čuvenog košarkaškog kluba Borac iz Čačka, koji je u onoj velikoj Jugoslaviji predstavljao ime i prezime. I on je, kako da kažem, nemirnog duha. Nije mogao da stoji. Uvek je se bavio kreacijom. Kreativan posao je za njega bio ne samo košarka, nego je on svoje studente, a ja sam mogu da posvedočim to, on je ih, stalno ih je gurao na neke aktivnosti, da nešto stvaraju, da nešto uče. Umeo je da prepozna talent. Umeo je da prepozna ličnost u tom studentu i to je jedna od njegovih velikih zasluga. A naravno, o košarci to da ne trošimo previše reći. Da, on je bio igrač i trener i u nacionalnom timu. On je bio igrač, trener i to je njegova visina svedoči o tome. Prvak u atletici, je li tako, još kao student? Ja mislim da je on i atletikom se bavio. I fudbal bio je. I fudbal. Evo vi iz ugla fudbala, šta možete da kažete? Jel može jedan sportista da bude toliko talentovan za toliko stvari i za različite sportove? Pa znate kako, sve je to u Božim rukama. Nekome Bog da mnogo talenata. Ali treba ih razviti i čuvati to. Mi to prevodimo na talente. A profesor Kjerković je opravdao te talente i talente koje je on dobio od Svevišnjeg. I ja mu se zahvaljujem, evo, ako gleda ovu našu emisiju, na tome što je on umeo da, osim da iskoristi svoje talente na dobro svih nas, i da podstakne i da probudi želju u drugima da otkriju svoje talente i da oni pokušaju da ostvare te svoje talente koje su dobili od sve stvoritelja. To je velika zasluga, prosim. Vi kada ste upoznali gospodina Kjerkovića, evo danas puni, baš na današnji dan, 100 godina. Koliko su veliki izazovi? Šta ste mogli da naučite od njega? Jel on sad, šta kaže za ove nove mlade sportiste? Neko ko je prošao sito i rešeto, da kažem. Meni se čini da je profesor Aleksandar Kjerković zahtevan. Upravo zbog toga što stoji na čvrstim osnovama, zna koliko treba, pored talenta i Božijeg dara, kako je profesor Živanić rekao, treba mnogo posla uložiti, treba mnogo rada. I on i dan danas na taj način razmišlja i jeste talent. Jer je strog prema mladima. Talent, pa verujem da jeste. Pored talenta koje prosto mora postojati kao za muziku, tako i za sport, za bilo šta, to mora da se razvija. Neko može da ima talent ako ga ne razvije. Tako da su te njegove vaspitne metode sigurno... Da, jeste strog, ja vidim. O njegovom radu je izdata i knjiga 2014. Je li tako? Ali i on sam je napisao, ja mislim, preko 30 knjiga, monografija, naučnih radova. Par excellence. On i ja se trkamo stalno. Ja stalno pokušavam da ga stignem u pisanju i tom stvaralačkom radu. Ne znam da li sam ga stigao, ali trudim se da ne zaostanem mnogo. Vi imate brojne nagrade. Evo, ja sam pronašla da ste jedini u Srbiji sa balkanskih prostora koji ste poneli najvrednije i najveće svetsko priznanje Zlatni krst FIEPA Svetske federacije za obrazovanje u oblasti fizičke kulture. Sad se kaže fizičko vaspitanje. Koja je razlika? Pa, znate kako, termin fizička kultura u sebi sadrži fizičko vaspitanje, sport i fizičku rekreaciju. Dakle, fizičko vaspitanje je jedan od
delova fizičke kulture. To mi tako vidimo. U svetu, naročito u anglosaksonskim zemljama, oni to imaju strogo podeljeno. Međutim, oni pod sportom podrazumevaju sve ono što mi podrazumevamo pod fizičkom kulturom. A ova organizacija koju ste vi spomenuli, ja sam jedan od pet, od evo, sledeće godine, 100 godina se slavi od osnivanja ove predivne organizacije. Ja sam jedan od pet ljudi koji je dobio tu nagradu u Evropi. Znači, u Briselu je ta FIEP osnovan 1923. godine i tad taj termin fizička kultura nije postojala. Postojala gimnastika, telovežba i tako dalje. Oni su smislili fizičko vaspitanje kao jedan termin koji treba da obuhvati ono što mi obuhvatamo kroz termin fizička kultura. Dakle, da ima jedno šire područje i vaspitanje i obrazovanje, da naši gledaoci razumeju. Dakle, ne samo striktna vežba, nego i kako ta vežba utiče na razvoj čovjeka, njegov duhovni razvoj, intelekt i tako dalje. Jel dobijate poziva sad za predavanja još preko fakulteta? Jel žele da vas čuju ili samo čitaju vaše knjige? Pa, fakulteti me sad u stvari ne zovu trenutno. Međutim, na ovim konferencijama naučnim koje se organizuju, vrlo rado me pozivaju, tako da eto, tu imam priliku da kažem nešto pred ljudima. I uvijek sa strahom da li nešto neću da zabrljam i tako dalje. A dobro, da, skromni ste, da. Dozvolite mi samo da se vratim na profesora Kerkovića. Da, izvolite. Onim talentima. Profesor Kerković je živeo i ja sam živeo u jednom drugačijem društvenom sistemu i drugačijim društvenim vrednostima. Podrazumevalo se da društvena zajednica pomogne i klubu da organizuje rad i sa mladim ljudima. Ja kao mlad, ja sam rodom iz Paraćina i detinjstvo i mlado sam proveo u Paraćinu, ja sam se bavio sportom, ja nikad nisam platio za put, za dres, za kopačke, za ručak, za večeru, kad smo išli negde na gostujemo. A danas, evo, ja gledam moje unuke. Ako roditelji nemaju novac, ne može da se bavi sportom. Ne može da se bavi sportom. I to je toliko surovo vreme da možete da budete talentovani koliko god hoćete. Ako roditelj nema dovoljno novca da podrži svoje dete, oni puštaju taj talent niz vodu i od tog talenta... Ali zato postoje stipendije. Niš uopšte svestan kakve mi profesore imamo pre svega. To sam treba uopšte da kažem. Ja ću isto da se vratim na profesora Kerkovića. Sad kad bi napravili jednu anketu, ne moramo istraživanje javnog mnjenja, ni anketu koliko ljudi zna za njega uopšte i za njegovo delo. Iz sportskih krugova sam sigurna da znaju. Iz sportskih, da. Da, ali nisam siguran da čak i svih sportskih klubova. A upravo na tome treba insistirati da lokalne samouprave moraju da prepoznaju vrednost i pojedinca, mladoga pre svega, tako, koji se počinje da se bavi sportom, a i klubova. I to treba rangirati pri pomoći, naravno, finansijske. Zaista, u današnje vreme roditelji ne mogu da postignu sve od elementarnih stvari, a kamoli, a šteta ako dete izgubi tu obuku, a ima talent. To je velika šteta. Mislim da mi jesmo, uvijek se hvalimo kad pobedimo neki naš klub, pogotovo fudbal ili košarka ili vaterpolo, hvalimo se da smo sportska nacija. Pa Boga mi ne znam više da smo sportska nacija, jer podrška je, nažalost, zbog stanja u zemlji i finansijskoj na donjem nivou. Ali sport je važan, evo, gospodin Kerković danas puni 100 godina, jel mislite da je to uticalo na njegovu dugovečnost ili taj intelektualni rad pre svega? Spoj, lepo ste rekli, intelektualni, taj fizički rad. Dobro, malo i genetika, verovatno. Naravno, genetika, ali ja bih dodao u sve ovo. Dakle, uz fizičku aktivnost umerenu, intelektualni rad umeren, ja bih dodao jednu karakteristiku koju profesor Kerković je imao u sebi, a to je da on nikad nije imao zlobe u sebi. A zloba je velika bolest, neizlečiva bolest. I ranije nije mogao čovjek da se izleči od te zlobe, a danas pogotovo. I ta zloba ubija pre svega dušu čovjeka i melje je, rasparčava je u najsitnije delove i ta duša nikad više ne može da se sabere.
Profesor Kerković je bilo je trenutaka kad plane, kad izgradi nekoga. Ali zbog višeg cilja, je li tako? Da, zbog višeg cilja ili je nervozan ili ste došli u nezgodnom trenutku i sad mislite da će to da bude katastrofa na duge staze. Ne. Posle pet minuta kao da ništa od svega toga nije bilo. Dok kod drugih profesora, ja mogu da svedočim, da to je trajalo. Oni su mleli te mlade ljude zato što je nešto pogrešio, nešto nije uradio dobro i tako dalje. Kod profesora Kerkovića to se nije osjećalo i uvek je to se završavalo u okviru 5-10 minuta, a sutradan kao da smo... Ali dobro, kažete da je lokalna samouprava i država imala više sluha za sport, evo. Da. I, u vaše vreme isto se gradilo, mladinci su sami gradili svoje sportske terene. Gospodin Kerković je i zaslužen i za nekoliko sportskih terena. Evo vam filozofski fakultet. Evo ga u centru. Sve do 80. godina. Možda evo, 52. I... godine zvanično je osnovan košarkaški klub pod nazivom Partizan u Šapcu, a te sportske terene su gradili sami u mladinci kojim je upravljao i gospodin Kerković. I profesor Kerković je zaslužen za ovaj ovde u, kod filozofskog fakulteta, sad je to parking, hteli su da prave novu zgradu. Jeste. A tu su posle bili reflektori. To je od ujutru do uveče. Nikome nije smetala ta lopta jer tu nije bilo mnogo ljudi da se bune. Tu su deca provodila, mladi ljudi i dane i noći. Evo, u koliko klubova je on učestvovao u njihovom formiranju? Je li ima mnogo? to je za revanč. Dobro, ali šta možemo da izvučemo kao suštinu svega zbog mladih gde ljudi da čuju? Gde god je profesor Kerković bio, on je gradio i klubove, i terene, i ljude. Naročito ljude, to treba da istaknemo. Jer je on u svakom studentu gledao ličnost. To je retka stvar. A zbog čega je on gledao ličnost? Tam ću jedan sitan detalj. On je, kada se osnovao fakultet, naravno je bilo dovoljno profesora, i onda, kad sam ja došao 75. godine, 1. januara, ja sam se zaprepastio kad sam video da u indeksima profesor Kerković se potpisuje ovako, dijagonalno. Onda ja pogledam, to je jedno 7-8 predmeta koje on pokrio. Naravno, profesor Kerković, jedan čovjek ne može da pokrije i kvalitetno i po obimu sve te predmete. Znači, morao je da prenosi znanje nekom ko će nastaviti. On je prenosio znanje, ali on je to radio kao ovi na umetničkim fakultetima. Ja sam posle par godina shvatio to. Da je on zapravo... mi smo imali male grupe. I recimo, već posle druge godine se napravi trijaža i mi smo praktično bili, svi se znali prijatelji, ali se znala ona granica fina između profesora, asistenta s jedne strane i studenta sa druge strane. Jer tri skijanja, jedno logorovanje, moraju ljudi da se zbliže. I onda je on poznavao dušu sve te studente. I on je kroz te silne predmete koje je ona morao da bar malo predaje, on je stvarao ličnosti. Ja slobodno mogu da kažem da te prve generacije su završavale fakultet u klasi profesora Kerkovića. To je malo bilo... Evo, ja ću samo reći neke informacije. Da je u okviru studijske grupe za fizičku kulturu predavao na katedri za teoriju i metodiku fizičkog vaspitanja i rekreacije i na katedri sportskih igara, dok je u okviru individualnih sportova bio organizator kurseva plivanja i skijanja. To su bili prvi kursevi koji su. Onda je on prvi doktor nauka iz oblasti fizičke kulture sa velikim brojem predmeta. To ću da vam ispričam priču. Ajde, čekamo. Ja sam bio profesor u Paraćinu u jednoj srednjoj školi i kao srednjoškolski profesor upišen postdiplomske studije u Beogradu na mom fakultetu. I tamo upoznam jednog mog kolegu, profesora Bubnja, i on mi kaže onako usput, kaže u Nišu, tamo negde u septembru, on mi kaže i datum, bit će odbrana doktorske disertacije jednog profesora.
Bilo bi dobro da dođeš. Ja zapucam iz mog Paraćina u septembru mesecu 1974. godine. To se sanjam i sanjam to. Nekako ja se snađem, dođem ja do amfiteatra, na Filozofskog fakulteta, onaj gornji amfiteatar. I ja treba da uđem, a ono, nemate iglu gde da stavite. Svi su došli da ga čuju. Da. Ceo, imam utisak da je ceo Niš ili Filozofski fakultet došao da, to je čudo nad čudima. Popnem se ja na vrh amfiteatra, nekako se umuvam, nađem neko mesto i sednem. I sad počinje ceremonija. Profesor Kerković sa onom njegovom čuvenom leptirom, maštom ovako. Na kakav mu je nadimak? Pa oni su ga zvali njegovi prijatelji Cale. Ja nisam... Niste smeli. Ja. Poštovali ste ga. Nije mi ni padalo na pamet. Ali za prijatelja je bio Cale. I počne ta odbrana. Profesor Kerković onako u crnom modelu, visok. Kao da gledate... Da, metri 90 je to, moram da kažem. Pa vrlo visok košarkaški tip. Ne znam da li ste bili na Filozofskom fakultetu, katedra, komisija... Kako ne, ja sam sa Filozofskom. Znači, katedra, komisija sedi, on ovako, pored onih suprotno od vrata ulaznih, jedan mali stočić, on ispred stola i kreće ta odbrana. Kao u pozorištu. On je vladao scenom. Kakva komisija? Tajac se nije čuo. Dobar. Pun amfiteatar, mislim, preko 200 ljudi može da primi amfiteatar. Tajac, i kad je se to pozorište, ta predivna predstava završila, ide ono, komisija se povlači i onda sad oni koji su ga znali prilaze da ga kao teše. To je kao... na neki način bila pro forma u stvari povlačenja. Da, da, pa dobro, to je takav red. Da. Dolazi komisija i proglašavaju ga doktorom nauka, znači on je drugi doktor nauka u našoj Srbiji. Prvi je profesor Opavski, on se upokojio, i on je drugi profesor, ali prvi je ovi u ovom regionu. I sad ide ona povarka, prazni se amfiteatar, svi mu čestitaju, i sad ja, niti me on zna, niti me video. Ja ovako sa mojih 170 i nekoliko santimetara, on sa njegovih 2 metra. On spušta na mene osmeh i taj osmeh je utrčao u moje srce za sva vremena. Kao da se znamo 100 godina. Kako vama zvuči ovako kad čujete da priča neko sa ovolikim divljenjem i sa poštovanjem o nekome? To je više nego, upotrebiću jedan izraz, više nego fantastično. Znači, jedan multitalent. Plus ovde, pored mene, sedi isto jedan multitalent koji se tako vremešan, sa velikim talentom i sa velikim priznanjima, odaje priznanje svom kolegi, dosta starijim, tako? Mentoru na neki način. Tako je. Hteo sam samo da dodam, Niš koji ima toliko blago, i geografsko, i arhitektonsko, antičko, gastronomsko, moramo da vodimo računa i o ljudima koji jesu deo ovog grada. On jeste rođen u Kraljevu, ali se svoj život probao ovde u Nišu. Prema tome, on je Nišlija. Ovde je stekao i porodicu i, naravno, karijeru o kojoj smo govorili. I često nas prozivaju, osuđuju nas, medije, kako ne vodimo računa o takvim stvarima. Nije samo do nas, prosto. To je do sredine u kojoj je ta osoba iz Niša, koja zaslužuje da se o njoj govori, da nas, mi ne možemo sve da znamo, tako, prosto, ako nemamo informacije, mi ne možemo da to prezentujemo. Tako da nismo samo mi krivi za takve stvari, često nas optužuju da ne vodimo računa o nekim stvarima. Evo, ja bih sad na kraju ponovo da pozovem sve 9. maja. Hoćete vi biti govornik tamo, ali se zna kako će to izgledati? Pa,
Dogovori su još u toku. Još su toku. Ali tu je, pečeno je, datum jeste 9. Satnicu ćemo odrediti. To će, nadam se, da će doći sam slavljenik. Čekali smo da prođu svi ovi praznici. On je dobro samo trenutno. On je dobro samo trenutno, danas se malo odmara i imaju neke obaveze pre podne, tako da on sasvim funkcioniše, pogotovo mentalno. Tako da je sve to u redu što se njega tiče. Da, nadamo se da će Bog dati da on dođe. Naravno, bit će tu svi profesori, prodekani, dekan, gosti, koliko sam čuo iz Olimpijskog komiteta, iz Beograda, naravno mediji, nadam se i lokalna samouprava. Pa vidjet ćemo. Ali samo za kraj mi recite, šta mislite uopšte o današnjim ovim mladim ljudima koji završavaju fakultete i trebaju da postanu profesori? Koliko se razlikuje ta starija generacija od ove nove mlađe? Ali imaju ovi mlađi neke prednosti koje stari nisu, a stari koje prednosti imaju odnosno mlađe? Evo, ja ću da vam, dozvolite mi dve, tri rečenice uvoda, pa ću da odgovorim na ovo pitanje vaše. Ja sam došao 75. godine na fakultet. I tu je bila, s jedne strane su bili profesor Kerković i profesor Miladin, a sa druge strane smo mi bili asistenti u to vreme, nas nekoliko. I tu je blagi i tihi antagonizam bio. Profesor Kerković i vrlo često i profesor Miladin su bili u sukobu, ali kad su trebali nešto da nas pritegnu mlade, oni su se udruživali na svom nivou i da nama pokažu gde nam je mesto. Ja sam to zapamtio i mislio sam da jedno sam čekao da vidim šta će da se desi kad dođe do smene generacije. Da li ćemo mi da budemo dostojni zamenici profesora Kerkovića? Pa sigurno jeste bili. Vidim da fakultet nije propao kada je moja generacija, odnosno naša generacija mladih, preuzela, ajde da kažem, fakultet u onom figurativnom smislu, kad smo mi postali samostalni profesori i tako dalje. Pa smo mi onda primili ove mlađe asistente. Ti mlađi asistenti, vjerojatno su oni sad gledali na nas tim našim očima kao što smo mi gledali naše profesore starije. I oni su vjerojatno jedva čekali da vide da li će oni da budu dostojni. Ja sad pratim na našem fakultetu te mlade ljude. Sasvim su dostojni zamenici. Ali nema više tog poštovanja kao pre. To je sad drugo pitanje. To je pitanje svih pitanja. To poštovanje ide iz porodice. Porodice više su slabe. Sve su slabije. Sistemi u školama su sve slabiji. I drugačiji. I drugačiji. Da ne pravimo tu priču sada. Ovde nije vreme. Atmosfera u društvu je sasvim drugačija nego od pre, recimo, pola veka. Atmosfera u društvu je takva da morate da budete grubi da bi nešto ostvarili. I to je sad jedan novi društveni trend, nove društvene okolnosti ili nove društvene vrednosti. Ili su ti mladi, njima je sada sve dostupnije na neki način u vaše vreme, a naročito za vreme profesora Kerkovića nije bilo ni literature. To su bile i strane literature koje su morale, jedva se dolazilo do knjiga, ali tako nije bilo fotokopirnica, nije bila takva produkcija i mnogo je bilo teže studirati, jel da? Teže je bilo studirati. I kad se kaže da je neko završio fakultet, to je bilo... Ali danas ništa nije lakše studirati. Nije. Jer vi imate na tom prokletom Google... Ali sigurno se neko i provlači lakše to. Ne. Zbog sistema. Provlačenje ili, to ste vi rekli, provlačenje ili puštanje. Da. Ili pod prisilom morate da pustite celu generaciju. U moje vreme, kad sam bio đak prvak, bilo je ponavljanja. U celoj osnovnoj školi moje bilo je ponavljača. U celoj gimnaziji koju sam ja završio bilo je ponavljača. Moji dobri drugovi su ponavljali. Kasnije su završili oni svi fakultete, ali su morali da pauziraju jednu godinu, u stvari da korak idu nazad. Na fakultetu mi smo upisivali, kad sam ja došao, 60-70. Na četvrtoj godini je bilo 30 studenata. Danas
U osnovnoj školi od 1. do 8. nema ponavljanja, srednja škola nema ponavljanja, fakultet, što je strašno, nema ponavljanja. Ali to je društvena klima i društvo ili ovi koji upravljaju tim našim životima, oni su nametnuli taj sistem. A ko je naslednik gospodina Kjerkovića sada? Šta mislite? Ovde, recimo, u Nišu. Bez obzira na fakultet. Bez obzira na fakultet. Profesor. Teško pitanje. Teško, evo, to je možda tema da razmislimo i da pričamo ajde, o tome 9. maja. Do 9. da. Dobro, biće sigurno više informacija. Od 9. pošto će biti dosta učesnika i govorancija. Evo, ja ću iskoristiti priliku Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja u Nišu sa tako dobrim pedigreom, sa tako dobrim prošlošću. Evo, stiže nova godina, novi upis. Znači, već 6. juna je prijava za pripremne ispite. Od 13. do 17. je taj pripremni ispit koji faktički podržava prijemni ispit i to je vrlo bitno, nije obavezan. I tamo već oko 20. počinju prijemni ispiti. Dobro, ali ko hoće da upozna gospodina Kjerkovića, profesora, nek dođe 9. maja na fakultet. Da, tako je. Hvala puno što ste bili moji današnji gosti. Hvala vam na pozivu. U nastavku pričamo o srpskom kolu i koliko se čuva tradicija spleta igara. Naime, snima se dokumentarni serijal o srpskom kolu, a jedna epizoda biće posvećena niškom ritmu Sasa.